Kao što i sami znate, pre neko veče je bila velika promocija najnovijih uređaja koja je predstavio Apple. Da li je to u stvari ono što smo svi očekivali i da li smo zadovoljni time što je predstavio sam Apple? Pogledajte kroz ovaj video. Pozdrav svima još jednom sa mog YouTube kanala Život iz početka. U današnjem videu, kao što i sami znate, ćemo malo da pričamo o najnovijim proizvodima koje je predstavio Apple na ceremoniji koja je se dogodila pre neko veče i od koje su mnogi mi očekivali mnogo toga i verujem da su oni pravi zaljubljenici u tehniku, sa velikim nestrpljenjem i očekivali tu veliku promociju i da smo svi pratili online naravno, ali da li je to u stvari ono što smo i očekivali da će sam Apple predstaviti, ne znam. Naime, Apple je između mnoštva uređaja koje je predstavio i tri telefona. Radi se o telefonima iPhone 8, iPhone 8 Plus i iPhone X ili iPhone 10, kako će se već zvati ili kako ga već zovete, nebitno je, ali verovatno i sami znate o kojim se telefonima radi, ali kroz ovaj video ću otprilike da opišem ono šta, kako ja u stvari vidim i da li je to ono što sam ja lično očekivao od samih telefona, a i vidjet ćete same neke specifikacije i slično tome nešto. Samim predstavljanjem telefona iPhone 10, svi oni koji su, da kažemo, pri nekim većim parama, naravno svi ćemo da posegnu za kupovinom samog iPhone 10, samim time znači dovodi se u pitanje šta raditi sa iPhone 7, 7 Plus i onim starijim modelima, naravno svi koji će željeti da se pokažu da imaju ili da pokažu kako prate trendove, naravno kupit će taj najnoviji iPhone 10. Pitanje se postavlja šta je u stvari iPhone uradio sa iPhone 8 i iPhone 8 Plus koje je predstavio isto pre neko veče. Ja bih rekao da sami iPhone 8 i iPhone 8 Plus predstavljanjem iPhone 10 su momentalno van konkurencije, što će da kaže da verovatno niko neće ni hteti da kupi iPhone 8 ili iPhone 8 Plus kad već imaju u ponudi iPhone 10. Znači iPhone je samim predstavljanjem najnovijeg iPhone 10 momentalno ubio sve one starije modele i najnovije modele iPhone 8 i iPhone 8 Plus. Iako se u iPhone 8 i 8 Plus možete reći veoma kvalitetni modeli, veoma su slični iPhone 10, ali nisu iPhone 10. Koje su najveće promjene? Ono što ja vidim, to je najveća promjena je u samom izgledu telefona. Kada pogledamo iPhone 8 i 8 Plus, u suštini nema tu neke velike razlike između iPhone 7, s tim što je iPhone promenio samo da sad imamo i staklenu poleđinu samog telefona. Na 8 Plus je ostavio i dual kameru, na 7 nije ubacio dual kameru. Otisak prsta je ostao na 8 i 8 Plus. Staklena pozadina ekrana, ja ne znam koliko je to bolje od iPhone 7, jer sad znači otvara se mogućnost da pored toga što smo mogli pre da razbijemo sam ekran, sad možemo da razbijemo i poleđinu samog telefona, što je veoma, po meni, nije praktično. Cena, znači da se baziramo prvenstveno na iPhone 10, pošto jeli, iPhone 8 i iPhone 8 Plus nisu više toliko bitni, u samom centru pažnje je iPhone 10. Cena samog telefona je na predstavljanju predstavljena kao cena od 1000 dolara. Znači, ne znam gde je regionalni centar Apple u našem regionu, ali u suštini verovatno će cena, ono što svi znamo gde da gledamo i gde da kupujemo same telefone, znači sama cena će telefona verovatno biti na početku oko 1500 eura, znači vremenom će padati, znači ne verujem da će pasti ikad da bude ispod 1000 eura, pa sad ko je toliko blesav da 1000 eura da kupi telefon, znamo kolike su
plate, koliko je sve i sama cena od 1000 dolara je po meni veoma, veoma visoka cena za jedan telefon kao što je iPhone 10. Apple je predstavio bežično punjenje telefona. Bežično punjenje telefona je dobra stvar, Samsung ga predstavio kad ikad, ne samo Samsung, kad pričamo i o telefonima OnePlus ili OnePlus, isto predstavljen kad ikad, iPhone je to predstavio kao nešto specijalno ili nešto novo, što po meni apsolutno i nije nešto novo, niti nešto posebno, jedino što sad, ako hoćemo da punimo sam telefon bežično, znači, videli ste ono posude koje izgleda kao neka tacna na koju stavljamo telefone, u isto vrijeme možemo da punimo tri uređaja, znači recimo telefon, slušalice i novi sat koji je predstavljen isto, a da bi mogli da punimo, znači potrebno je da kupimo sam taj uređaj za bežično punjenje koje je još neki dodatak od nekih 40 dolara, znači bit će oko nekih 50 eura da doplatimo i za samo uređaj pomoću koga ćemo bežično puniti same telefone. Sad većina će od vas reći da košta 30, 40, 30 recimo dolara, a ti pričaš 50 eura. Pa jeste, ali s obzirom da je regionalni centar Apple ne znam nija gde, svako onaj ko bude prodavao ili iPhone 10 ili uređaj za punjenje bežičnog telefona će se malo ugraditi, znači niko nije blesav toliko da prodaje telefon bez da se ugradi nov telefon, pa zbog toga ja kalkulišem malo same cene za najnovije uređaje. iPhone 10 je predstavljen sa telefonom sa ekranom od 5,8 inča. 5,8 inča za telefon je po meni stvarno preveliko. iPhone 8 da je 4,7 inča, iPhone 8 Plus je 5,5 inča. Znači 5,8 inča na iPhone 10 je po meni stvarno, stvarno prevelik display koji recimo moramo da nosimo dodatnu torbicu pored sebe da bi mogli da imamo telefon kod sebe, ali onda je pitanje kako ćemo pokazati sam taj telefon da mi imamo telefon, znači ne možemo da ga stavimo u džep pa da se vidi i slično tako. U stvari možemo da vidimo da ga stavimo onako malo pa da on viri i tako da kad svako prođe ono pogleda i wow, iPhone 10, ja. Mislim to je i glavni razlog po meni koji će većina od vas i da kupi iPhone 10. Otključavanje pogledom telefona, ajde recimo da i to nije neka nova stvar, ali iPhone je predstavio, odnosno Apple je predstavio da je to sasvim nešto novo, fenomenalno, marketinški odradio, vrhunski, ali šta je u stvari otključavanje telefona pogledom? Znači svaki put kada bi htjeli da otključamo telefon, znači potrebno je kada formatiramo sam telefon, potrebno je da formatiramo i samo to otključavanje pogledom, odnosno potrebno je da sam telefon skenira naše lice i sad se postavlja pitanje da li ja moram svaki put da skeniram svoje lice kada promijenim frizuru, kada pustim brkove, kada obrijem bradu, kada ne znam, kada stavim naočare, kada ne znam, milion stvari se postavlja pitanje da li u stvari Apple želi u stvari da nas drži onako aktivnim i da većinu vremena provodimo skeniranjem prvo lica, pa tek onda da bi mogli da otključavamo sam telefon ili šta već. Tako da po meni to nije neka velika stvar koju je Apple predstavio, a znamo svi da je na iPhone 10 izbacio onaj otključavanje telefona dodirom ili otključavanje pomoću kako se već zove, nemam pojma nija. Ali otključavanje pogledom nije neka velika stvar po meni. OLED display je ubacio na iPhone 10. Jeste dobra stvar, ali da doplaćujemo po ne znam koliko stotina eura da bi mogli da bi imali OLED display na telefonu je isto malo bez veze. Ali evo da se zadržio malo i na tehničkim karakteristikama samog iPhone 10, koji je, može se reći da je veoma dobar. Znači oni ubaci novi A11, zovu ga Bionic procesor.
ma šta god to značilo, nekome i znači vjerovatno nešto, meni ne znači toliko puno, vjerovatno je neka prednost tako što da bi otvorili neku internet stranicu, nećemo više morati da čekamo 1,085 milisekundi, nego ćemo sad morati da čekamo 1,084 milisekunde, što je velika stvar za nas i ja apsolutno ne vidim nikakvu razliku.